Ja ne znam jel tebe daće opće Niki doživljava. E, teški, di si, jel napreduješ? Kako ne? Vidi ga. O, pa ti sam, tebi dali samog da ovu njivu rješavaš. Pa mene su, znaš šta, oni tamo samo se zajebavaju. E, a šta ti kažeš, ja ti dam da te potplatim i ti tamo zezneš neke strojeve, a? Pa već imamo zeznuti strojeva. A ima, a joj onda ništa od toga. E, ne, uspjeli su već pokvariti jedan traktor, evo, šta sad? A, evo.